Zdravo svima, ovdje Aleksandra, dobrodošli nazad na moj kanal i u moj novi video. Ukoliko ste prvi put na mom kanalu, zdravo svima, ja sam Aleksandra, dobrodošli na moj kanal. Danas je 1. decembar i danas krećem sa prazničnim dekorisanjem kuće. Mi smo malo ranije ostali, rasklopili ovu novu jelku koju smo pre par dana kupili. Inače, sama visina je 2,5 metra, tako da skroz je do samog vrha plafona, tako da zvezdu koju smo kupili novu ne možemo jednostavno staviti na nju, no onu manju od prošle godine stavit ćemo gore na spratu i dekorisati onim ostalim dekoracijama, kuglama i tom zvezdom, a ovdje smo odlučili da bude samo ovako s ovim lampicama koje smo danas kupili. Ovako izgleda samo upakovanje njih, one su sam kablić je crne boje, a lampice su toplo bele kao što mi volimo. Kupili smo dva sama pakovanja, dakle 40 metara će biti na ovoj jelci i mislim da će biti savršeno. Morat ću još malo ove grančice da podesim, da to bude sve u redu. I kupila sam vam, sad ću vam pokazati ovu dodatnu girlandu da popunim gdje treba. Pre par dana supruga me obradovao nekim kućnim aparatima, pa ću vam u nastavku pokazati šta mislim o njima, s obzirom da sam ih koristila par dana. Inače, ako stignem danas, napravit ćemo fine baš u ovom novom uređaju. U pitanju su mafini sa crnom čokoladom i mentom. To je tipičan ukus i miris praznika. To bi bio plan za danas. Vreme da vam pokažem uređaj koje smo uzeli. Prvi uređaj koji smo uzeli je Beko, ovaj ručni mikser. Super mi se pokazao, koristila sam ga svega 3-4 puta, ali dovoljno da steknem utisak o samom uređaju. Za neko svakodnevno korištenje mislim da će nam super poslužiti. Mi jako volimo kokice i mislili smo da je sama ta upotreba prilikom pripreme kokica ulja nepotrebna, pa smo uzeli uređaj za kokice koji pravi kokice na principu vrućeg vazduha. Uzeli smo ovaj branda Ariete, uzeli smo boju crvenu, imate i tirkizno plavu. Jako je lep model, onako 50. i sam ovaj brand nudi takav izgled svih njihovih proizvoda, tj. Uređaja. Jako smo zadovoljni ovim uređajem, moram vam reći. Kokice su ukusa identične kao što možete naći, tj. Kupiti na trgu svakog grada. Onako su vazdušaste i uopšte se ne koristi ulje, što je meni fantastično. Koristili smo ga 3-4 puta, ma savršeno, tako da eto jedan favorit za sad. Sljedeći uređaj koji smo uzeli isto je nešto na vruć vazduh, bez upotrebe ulja, jeste malo je teže, friteza, to jest air fryer brenda Gorenje, ovako izgleda, mislim da ima zapreminu 3-4 litre, a jačina je 1400 vati, isto je jako popularan za samu prodaju, ljudi su jako zadovoljni ovim proizvodom, koristila sam ga najviše od svih ovih, to jest ne, usisivač u nastavku, kupili smo usisivač, sam svakodnevno koristim, moram vam reći, a air fryer sam zamenila, rerom sam zamenila air fryerom, bukvalno sve pripremam. Od mesa do slanih peciva, mafina, kolača, dakle sve pripremam u njemu. Pokazao mi se za sada fantastično, to je jedno moje otkriće, dugo ga merkamo da uzmemo. Dugo smo razmišljali i mislim da nismo pogrešili sa izborom. Hteli smo Philips Air Fryer XL, ista je zapremina, mislim da je za nijansu jače, ali u tom trenutku nije bio u prodaji, pa smo uzeli ovaj i mislim da nismo pogrešili. Tako da, eto. I posljednja stvar, to je uređaj koji smo uzeli, jeste Xiaomi
Vacuum cleaner G10, ovaj usisivač, štapni usisivač. Prethodni je bio Goranje koji nam se apsolutno uopšte nije pokazao dobro. Ovaj je imao svaku preporuku kako prodavca, tako i mušterija, to jest korisnika. Svi su jako zadovoljni. Ima ovaj klasičan nastavak za samo usisavanje. Ima nastavak koji se napuni vodom i dok usisavate brišete podove. Ima manje ovako, možete usisavati bračni krevet ili ugaonu garnituru ili bilo šta tako manje. Ima uži nastavak za neke nedostupne, za neka nedostupna mesta i plus nastavak sa zajedno s nekom užom četkom za tako ta ista, na primjer, tipa oko kompjutera, tastature, to savršeno usisava. Baterija traje nekih 65 minuta, puni se 3 sata, što je zaista super s obzirom na onaj Goranje koji se punio 4-5 sati, što je zaista mnogo. Jako je lagan za samo korištenje, tako da mislim da smo dobru odluku doneli, jer smo, kao što sam rekla, jako dugo istraživali i eto, mnogi su zadovoljni ovim uređajem. Tako da ukoliko imate bilo kakvo pitanje što se tiče ovih uređaja, budite slobodni i pišite u komentarima. Prošlo je par sati, hoću sada da napravim čokoladne mafine, peppermint, to je sa mentom i crnom čokoladom. Napravit ću neke modifikacije što se tiče recepta da bude što zdraviji, ovako izgleda sam recept. Taman ćemo imati da se zasladimo dok gledamo seriju, inače gledamo Outlander, četvrta smo sezona i ukoliko niste pogledali ovu seriju, ne znam šta čekate, postala mi je jedna od omiljenih serija, ako ne i u top 3, tako da to vam sve govori. Koristit ću brašno, umjesto putera koristit ću grčki jogurt, to jest grčki tip jogurta. Koristit ću ove modlice, tu je candy cane, ona lizalica koju sam malo izlomila. Čokoladu koju ću koristiti je ova iz Maxija, 80% kakao, baš je potpuno crna i malo je gorčija. Tu je i kakao. Od ekstrakta potrebna su ova dva, mentol i vanila, to je peppermint. Potrebno vam je dalje mlijeko. Ja neću koristiti jaje, koristit ću čiju koju sam potopila u vodi. I to ću koristiti kao zamjenu za jaja. Ovdje se nalazi stevija. Neću koristiti običan šećer, ovo je zamjena za bijeli šećer. Zatim je ovdje soda bikarbona i ovdje je krupna morska sol, roze. To je to što se tiče sastojka. Neću ih peći u tipičnu rerni, već ću peći u mom novom uređaju. U pitanju je Goranje air fryer koji ima ovakvu ovu posudicu. Već sam pripremala svašta nešto u njemu i eto, želja mi je da probam i u ovim silikonskim modlicama. Mislim da će mi stati otprilike 4 ili 5. Mafini su ispali fantastično.
Ostavit ću vam recept, to je link recepta u opisu ovog vloga. Mislim da bi bilo to sve za ovaj vlog. Hvala puno svima na gledanju. Vidimo se uskoro u novom videu. Ćao!